Ovako u plažnoj varijanti hoću da samo kažem par reči o dva Dinama. Prvo da pohvalim Dinamo iz Zagreba koji je 3-0 pretabao kod svoje kuće Karabaga, sa kojim bi se mi mučili sigurno. Znači to je klub koji je organizaciono i strukturno i kako hoćeš dorastao o tome da može da igra bez problema Ligu šampiona skoro uvek ili Ligu Evrope. Tako da to je odlično i da tamo pokaže neke onako zavidne rezultate. Da sad samo par reči o strašnom gijevskom Dinamu koga je Salzburg uslovno rečeno u gostima oplevio ko mlad lukac. Toliko o njegovoj snazi. To je tim slabije kvaliteta sa slavnom tradicijom, ali za nas je sad svako